Ali si pitao što sam rekao nije? Ne, ne, to ne zanima. Posle cijela kuća treba da priča kako je... Ne, ja sam bi rekao nije, šta ćeš ti... Da završim. Ja sam rekao da se ne zanimaš me. Tako sam rekao, ne zanimaš me, stvoriš odavde, ne zanimaš me, stvoriš odavde. Ne mogu da završim. Žene, pusti snimak, kaj? Možeš samo da nije poanta. Jesno. Poanta je priča da se nadaš od tebe da smiri. A ti si počeo da udaraš u kapi, ne želim. Dođi ovdje se, neću se nadvikao. Ne želim da dođu. Ne želiš, a? Ne. Bra. Sedi ovdje pričam normalno ko ljudi. Mogu sad pričam i ovdje. Mogu se nadvikao. Ako si nadošao do tebe da te smirim, i ti si skinuo zavod i počeo da udaraš u kapi, ja sam se ustala da se ne povrediš. I počela da se bljeram od tebe, da te sklanjam od kapi, ti mene da guraš. Ti ćeš mene da guraš. Nisam te gurno, samo sam te ovako. Ne pusti snima kako si me gurnuo! A ne pusti. Ne pusti, evo moraj put dok se sup na početak pusti snima kako si me gurao. Ne jednom, više puta. Dobro, šta sam? Ni jednom u životu. Nisam te gurnuo da sam nikada te gurnuo. Nikada više nećeš da me guraš. Ne ti, bilo ko. Ja to što nisam gurnuo. Ti to, a ti to jasno? Ja to što nisam gurnuo, znaš? Ja molim da pusti snima. Pa ja molim da pusti snima šta sam rekao koji snima više. Ne, ne znam što je ovo. Ne, ne zanima. Si ti mene gurnuo? Nisam te gurnuo. Ne zanima me. Ovako sam tuzio i samo sam, evo ovako sam te. Baš. Rukom, da. Baš. Pusti, ne znam da hoće. Pusti će da vidiš kako si me gurnuo. Kako sam te gurnuo? Gurao si me. Ovako sam tuzio i gurnuo. Gurao si. Da, nisam te ovako gurno, nego sam te uzao ovako pomerio. Kad ja tebe hoću da smirim, da ti mene guraš. Ovako sam te pomerio, nisam te gurao. Jer se tako ponašaš prema devojci koju voliš. Prema tom prijatelju koji hoće da ti pomoli, da se ti smiješ da mi povredio tu ruku po šesti put. Jer se tako ponašaš ako ćeš da me guraš. Jer sam ti ja krivo, jer sam ti ja krivo što ti nisi da dobio zavoj cijel dan. Ko tebe gurao, šta pričaš? Ja molim da pusti snimak, da vidiš kako si me gurao. Ja te volim. Dobro, ako sam tuzo i pomerio. Nisam te gurno sada, sam te lansirao na mesec. Nebitno, nebitno. Ako sam tuzo i pomerio. U tim trenucima ti treba negdje priđeš i da budeš da ti ja, da pokažu da sam ti ja podrška i prijatelj, a ne da pokažu da sam ti ja neprijatelj. Da ti mene guraš. Nebitno kako. Nebitno je kako, gurao si me. To ne jedno. A možeš ti me nekaj u takvim situacijama da podržiš? Ja sam došla da te podržim, došla da ti pomognem. Ne bih došla i mene napao. Ne, ti si sa vrata sišao dole. Prošao si pored mene i počeo da udaraš u kapiju. I? Ja sam se istraumila da se ne udariš u ruku. Jeste, udariš počeo... u ruku, brate, sigurno, nisam debil, brate. Samo sam skinuo zavoj, brate, neću sigurno se udariš u ruku. Mislim da sam ja lagala što se uplašao ću da udariš u ruku. Ne, ne, mislim da si ti lagala uopšte. Ja ti priđem da te smirim, uhvatim te za rame, da te okrenem ka sebi, da ti kažem nešto i ti vraš da deliš na mene i da me guraš. To je istina. Kad si utro za rame? Uhvatila sam te ovako da te okrenem ka sebi, da me pogledaš, da ti kažem nešto. I si me gurnuo. Šta sam ti prvo rekao, aj reci mi. Rekao si mi, skinula sam zavoj cijel dan i nisu, počeš se deš. I ako si skloni, si skloni si i počeš da me guraš. To si uradio... Sam, ne, skloni se, nego pusti me. To si uradio... Koja je razlika? Da, veli, razlika. Zbog? Zato što ja mislim sve u pravu, treba me pustiš da ja... Ti si uvijek u pravu.
Da, ja sam upravo, ako sam rekao u jednom satu podnog, ja sam za ovoj... Što si svoj devojku gurnuo tri puta, kao našeg neprijatelja, nisam te gurnuo, ti si u pravu. Luna, nisam te gurnuo, nisam te gurnuo. Znaš ti što nam će kada rekao gurniš? Ja sam trebao samo zvati... Odgurnuo si me od sebe! Nebitno kako, odgurnuo si me od sebe! Da ti jasno to! Ne možeš! Hoćemo priču ono iz zim napolje, da napustim sastavak. Nebitno gurnuoš od sebe! Da ti to jasno! Tako možeš neko ko ti ne prije, neko ko ti ne želi dobro, neko ko ti ko te maltretira, meni kome, ko te želi dobro i ko te voli nešto... Hoćeš da učutiš više? Ja opet ću reći. Hoćeš da učutiš? Ajde. Šta si ti si noću radila? Šta sam radila? Kad sam ti ja prišao kao prijatelj, šta si radila, a? Šta? Šta? Šta sam radila? Šta? Kad sam ti rekao skini se, lezi, nemoj ti prijaš za mene, a? Šta? To se poređao sam što si ti radio. Veri mi da ovo... Ako ja tebe, tvoja devojka, ne mogu da smirim i da te obuzdam, a neko drugi može, jer ti ne treba da budemo zajedni. Ko drugi može? Ja, bilo ko. Bilo ko. Znamo šta ludiraš. Bilo ko! Nije bilo ko. Ako ja kao tvoja devojka ne mogu kad ti pričam da te smirim, ti zbog mene smiješ da se obuzdaš, da ne udaraš u jebenu kapiju, ti i ja ne treba da budemo zajedno. Završila? Nisam završila. Da cijela kuća priča kako ja tebe teram na agresiju i kako sam ja kriva što si ti agresivan. Nastavi. Završila sam se. Završila? Hvala. Ko je to prišao meni i smirio? Niko. Sam sam se smirio. Tek kad sam se smirio, drugi ljudi su prišli. Kapiraš? A i ona. A šta sam joj rekao? Da mi se skloni da me ne zanima. I ona je rekao, neću gledaj, ja sam rekao, skloni se, ne zanimaš me. Ne zanima. Rekao, skloni se, ne budeš tu. A boli me kurac, pusti se s njima. A eto, mene zanima. Eto, mene zanima, znaš? Oni meni kažu da sam bio u kupa... Alo! Kažu mi sam bio u WC-u sat i 20 minuta. Znaš, ko je to? Ko je to period, sat i 20 minuta? Meni neko pravi, ludimo, što sam ja debil? Oni kažu da sam ja sa tobom bio u WC-u sat i 20 minuta. Da smo mi ti i ja bili u WC-u sat i 20 minuta? Da. Pa onda, koliko smo ti ja bili u WC-u? 15 minuta maksimum. Ako smo i 15 minuta bili. Je li tako? Ne. Ali tako, reci mi koliko smo meni. Ne znam. Ja sam debil, znaš? Ti li što dvije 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 kad ne... Ja, brate, nek te ona teši, je. Cura, nek zlazi, ja kažem, ne zanimaš me, skloni se. Ona kaže, neće skloni se. Ja kažem, skloni se, ne zanimaš me. Ona kaže, neće skloni se. I to je cela naša konverzacija bila. Mislim da mene gubiš. Nisam te gurnuo, ovako sam te pomerio. Znaš što znači gurnuti nekoga? Šta? Pusti se s njima, vidiš kako sam... Pa ne pusti s njima, kao, jedva čekam. Najvećeg neprijatelja ne bi tako gurnuo. Nisam te gurnuo. Ne, nema veze, nisi me, ne gurnuo. Alo, nemoj da mi dramiš bre više. Ja dramim. Nisam te gurnuo, nemoj se tripuješ. Ti se na mene došli krva se dereš na me. Nisi došli kada je šalo, smiri se ovdje, ko si došli krva se dereš. Da, ja sam najgora sam na svijetu, ja tebe teram na agresiju, ja tebe ne onda smijem, okej. Što si sa mnom ti uopće? Ajde, što si sa mnom? Ja ne znam, šta bi ljudi... Što si sa mnom? Vi sve što ja uradim, vi položite sa... Kao da sam se ja napio, kao nešto. Ja napio si. Ja znam da si se napio. Ne. Ja znam da je... Od jedan popodne molim ljude da dođe mi za mene zavoj, nema cijel dan nikoga. Sad kad sam ušao u WC, jer mi je bilo loše, posle 10 minuta dolazi i on kao kuca mi na vrata, kao, znaš. Mene to ne zanima, taj ne priča me ne zanima. Ali to nije imalo veze s tobom, kapiraš, nego si ti napravio da imalo veze s tobom. Ja sam se pomožio zbog toga. Ja sam tebi pišao da te smirim. A kako si prišao? Ti si prošao pored mene kad si izašao iz kuće. I počeo se da udaraš u jebenu kapiju. Kako ne te smirim, nego se deram na tebe, kako? Samo molim te, nemoj to neš u kapiju. Rekla sam ti da imaš u kapiju da si skinula zavoj da nisi normalno što si to uradio. To sam ti rekla. I ti si počeo da govoriš puzi i poslije me da me odguraš od sebe. I se tako razgovara ja neko koji će da ti smiri. Pusti me i ovako sam te samo poverio. Nisam te gurno. Hoćeš ti pokažem kako sam? Ajde. Evo ovako si. Ja kažem. Evo ovako. Tako sam te gurno. Da. Tako sam te gurno. Da. Istiri tamo. Ne jednom, tri puta. Evo ovako sam, ovako sam ti. Skloni se me, ovako sam. Da, sigurno si me tako dotako. Ovako. Skloni se. Nisi. Ne, rekao sam treba, skloni se od mene.
Tako sam ti rekao. E sad, sad samo da zamisli situaciju. Da meni nije dobro. Ne, ne, svoj sam da opustim, tako sam. Da meni nije dobro, ti meni biliš da me smiriš. Ja dođem da kažem, ako se skloni se od mene. I, pa to si već uradila. Ima pila mi šamare i kad si bila prošli put na kapi, ima pila mi šamare sve žene. Šta? Šta sam ja radio? Ja sam ako ti izbazio, rekao, smiri se. I ti imaš to da poradiš ono što si ti uradio. Ja sam dobila, imala napad besa sam dobila, napad panike, razumeš? Ja sam dobila, alo, šta sam ja dobio? Šta sam ja dobio? To ne može se porediti. Ne može se porediti. Dečko te uzeti devojku. Ma jeli, ti argumenti muško-žensko, to samo kad tebi odgovara, to se koristi, ili tako? Pa ja pitaj ljude, aj pitaj ljude. Oni me kure za ljude. Jel izra normalno da dečko gura devojku tako? Ja tebe nisam gurao, znaš kako bi izdao ako sam tebe gurao, znaš? Da sam te gurao tu. Pokažu, jako me još je boli duh, ne slobodno gurni, najte. Gurni me, da baš vidim kako bi to izgledalo. Pa, neću nikad vidjeti, jer ja tebe nikad ću gurao. Nikad ću vidjeti kako bi to izgledalo, kapiraš? Ja ne znam što ti fraješ od mene, što ja nisam. Nemoj. Sve su vidjeli ljudi i nema ništa da ta. Hoćeš tako? Hoćeš tako? Kako? Hoćeš tako? Kako? Tako kao što sad igraš. Kako? Jesam ja debil? Jesam ja nasilnik, kretan? Jesam ja prema tebi loš? Sam tebe gurno, lansirao nešto, u vrata sam te gurno, šta znaš, kada pričaš? Ne pričaš sad nošto, ništa nisam odgovarao. Rekla si sam te gurno. Pa jesi. A ti si opisala to kada sam te gurno, da si ti ne znam šta uradio. Videlo se kako si me gurno, ne moram neću da pričam, da razumeš? Ne moram da... A ti si meni upojela šamar, i? Jesam, i žao mi što nisam još tri puta to uradio. I? Meni neće niko u ovom svijetu. Niko! Da, ovako, a kamo li da me odgura? Ja sam taj čovjek. Da li ti je to jasno? Nemoj se dereš. Da li ti je jasno? Nemoj se dereš na mene, bre! Da li ti je jasno to? Da ti je jasno to? Gura, nećeš da pričaš normalno samo? Da ti je jasno? Nećeš dereš to? Da ti je jasno? Nećeš da pričaš normalno samo ću da saopštavim. Da ti je jasno? Znači, ili ćeš pričaš? Da li ne? Da li ne? Da pričaš normalno samo ću da izađem napred? Čovječ. Izađem napred? Da. Izađem? Da. Nisam debil. Daniela. Nisam debil? Da. Daniela. Nisam debil? Da. Daniela. Uf, sine. Još šupičku vrema. Ja tebe odguru. Suradio sa Stojketom ovo, suradio sa ovim ovo, suradio sa ovim ono, ajde cini meni, nikad ništa. Nego je bilo, sedim kući, radim, brate, buraz, 20 sati dnevno, brate, 4 sati spavam, ja čukam 20 sati. Ti si šišak? Da, nisi ti šišak kad te radim. Ne, ne, to ti za šišak. Ne, ja potrebno. Pa što sam neko mićan šišak u više.